Šumska patrola sastavljena od mene i isključivo mog šešira nastavlja putevima ovim čudnim, uprskanim od kiše itd. itd. I duzdi bi duz, idemo u avanturu. No pre nego što nastavimo, na samom ulasku u šumu naišli smo na neke rusule koje su me ovako odjednom obradovale, jer nisu se baš tu nešto pojavljivale, a sad su se pojavile. I pitamo se da li je to neki znak da nađemo možda neku golubaču, a ili nešto tako lepo i čudesno. Ovo je neko već kido, a to nisam ja. To nisam ja, znači da je neko dolazio. Pa je verovatno probao te rusulice, mi će da uzemo malo da zagrizemo. Nije ljuta. Čekaj još jednom da probam. Dakle, nije ljuta rusula, mekanog je ukusa i kožica joj se lako ljušti. U sredini ima tamni deo, ako uspijem slučajno da je identifikujem, onda ćemo da napišemo u videu o čemu se radi. Inače, raste tu na obali pored bagrema. Tu je bagrem, tako da tu je porasla. A ovde zum, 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 na sunčanom mestu, a gde bi bila jedna jedina i prva za ovu godinu. Ovde imamo jednu rusulu koja nas ne zanima, prva za ovu godinu, prva za ovu godinu, blagva, blagva, blagva. Opa, konačno sam naletao na blagvu, a će neko kući da se iznenadi. I slatko da je pojede, slatko da ih pojede, ovog puža će da skinemo, hoće da ukrade moju blagu. Evo, malo pre kad sam prolazio nisam ga vidio. Evo ga. Supto, tipičan. Maslinasto žućkast sa crvenom potkožicom i sa poprskanom crvenom drškom, ne plavi odmah, možda malo kasnije. Biserka, rusula lepida, nije ljuta.
vidite ovu koliko je, kakvu dršku ima. Bože, ovo mnogo debelo, pazite, kakvu dršku ima. Uj, mora se zatrpava dobro, pogledajte kakvu dršku ima, kakvu batinu ima, kakva joj je drščica, kuku mene, mnogo joj je velika drška. Kakva joj je drščica, baš joj je velika, a mnogo joj je velika drščica, kuku što joj velika drška. Strašno, znači ovo je baš, baš debelo, pošteno, pošteno. Jaka, jaka, jaki čurevi, pošteno. Previše mala, tek izlazi da bih ja dirao. Tako da neću da je diram, iz roda Amanita. Ovde nailazim na rusulu vesku. A do rusule veske bi morali malo se potrudimo da dođemo, pošto ima trnje. Pa ćemo da je istupamo. Rusula veska. Dakle, ovdje smo naišli na jednu vrganjevku koja je na površini šešira maslinasto zelena boja, kao što možete da vidite. Ovo je otprilike nekako neka maslinasta boja. A što se tiče
spora. Himenijonski deo je žut. Koji na dodir ne plavi automatski odmah intenzivno, već postepeno plavi. I takođe na preseku ne plavi odmah, već posle, da kažemo, određenog vremena, nije ni to neki dug period, ali poplavi za jedno, recimo, da kažemo, pola minuta, minut, otprilike, ne znam tačno, ali otprilike, znači ne plavi intenzivno odmah. Ispod šešira takođe na meso mu je, evo, sad ćemo da otvorimo meso, meso mu je žučkaste boje ispod šešira, i kao da ima malo primese crvenkaste boje ispod same kožice šešira. Da li se kožica ljušti, sad ćemo da vidimo, i koliko se ljušti, to ćemo da vidimo, pa ne baš, kida se, znači, kožica se kida, ali kao da ima ovde, vidite tu, neka kao roza ili crvenkasta mu dođe boja. Znači, meso je, vidite, znači, tu ima, kao, ovde ima crvenkastu boju, tu, i ovde žućkasta boja. I ta boja, vidite, nije odmah poplavila, već malo kasni sa plavljenjem, ali poplavi. Kakav mu je miris? Opis mirisa ove gljive, po mom mišljenju, je kao da ste pomirisali smrdibubu. Znači, kao da ste pomirisali smrdibubu. Znači, kao da ste u ruke uhvatili smrdibubu i onda vam smrde ruke. Tako miriš. Po mom mišljenju, ovo bi mogao da bude jedan subtomentozus. Ali, ostaje da kući proverim karakteristike za subtomentozus još jednom. Po meni ovo bi trebao da bude možda subtomentozis, a možda i grešim. Ali ajde kući ćemo da proverimo karakteristike pa da vidimo da li sam pogrešio ili je to neka druga. Nije čudo da se ove vrganjevke pomešaju zato što su one slično plave, imaju razne boje, ovako, onako, tako da smatram to nije ništa strašno, ali kada odem kući želim da vidim da li mogu da je kući dodatno identifikujem. Drška je tvrda, veoma tvrda, puna. I ovde ima tu neku kao crvenkastu boju. Nije baš crvena, nego nekako, eto, vidite i sami. Ovu vrganjuku nisam ja brao, već neko ju je brao pa je ostavio tako celu. Ja sam samo napravio presek da bi, eto, mogli da snimimo. To je to.